Večeras će u Čitluku biti održana 21. po redu manifestacija Horizonti konopljare. Tim povodom ovog jutra sa nama Boban Kostić, predsjednik mjesne zajednice Čitluk. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i hvala na pozivu i pozdrav za sve vaše gledaoce Televizije Plus. Evo, stigli smo i do 21. Tako je, 21. tradicionalna kulturno-umetnička manifestacija pod nazivom Horizonti konopljare od 2000. do evo, dana današnjeg, na drugi dan Svete Trojice, kada je i svetkovina, odnosno slava našeg naseljenog mesta Čitluk, kada svaka kuća slavi ovaj današnji praznik, održava se i ova manifestacija pod nazivom Horizonti konopljare. Te davne 2000. godine, kada sam ja takođe bio isto na čelu te mesne zajednice, došli smo do ideje, obzirom da do te godine, unazad 35 godina, neko kulturno-umetničko dešavanje u polju kulture se nije održavalo u Čitluku, znači pauza od 35 godina, da bi ponovo vratili takav vid dešavanja u našem Čitluku, ne samo za građane naseljenog mesta Čitluk, već i šire, što smo svedoci toga da prošle godine, kada je 20. jubilarna ova kulturno-umetnička manifestacija Horizonti konopljare bila, gde je gostovala ova Snežana Đurišić, Orkestar Live Band Kruševac, Vo na ražnju, onda 1000 litera piva za sve prisutne tog dana, bili su gosti iz Aleksinca, Niša, Prokuplja i tako dalje, tako da očekujemo i ove godine da će biti veliki broj posetilaca, ne kao što je to bilo prošle godine, ali obzirom da ljudi znaju i već postoji interesovanje velikog broja građana koji zovu u mesnu zajednicu sekretara da pitaju ko gostuje ove godine u Čitluku, ove godine gostuje Biljana Jeftić, Aleksandar Ilić, Slobodan Đurković i naš Nemanja Đurđević, koji je osvojio prvo mesto sada u popularnoj onoj emisiji Zvezde Granda. Tako da, evo, obećavamo da će i ove večeras na ovu našu svetkovinu i ova manifestacija zaista biti takođe kvalitetna i da će prisustvo ove manifestacije uveličati veliki broj poznatih ljudi iz društveno-političkog života. Bobane, da li možete da se setite za sve ove godine koje sve od estradnih ličnosti bio u Čitluku? Pa vidite, dosta tih poznatih i kvalitetnih estradnih umetnika je bilo, tako da pokušat ću da ih pobrojim. Evo, Snežana Đurišić, Vera Matović, Era Ojdanić, onda Topalko, hajte sad pokojna Vera Nešić, Gordana Lazarević, i ne mogu da... Biljana Sečivanović, Zorica Marković, pa dosta, kažem, tih poznatih je bilo. Svake godine je bio neko od tih različitih drugih estradnih umetnika, popularnih, Radiš Urošević je bio i tako. 22 godine ste predsjednik mesne zajednice Čitluk, 21. manifestacija, dakle jedna godina je bila zbog korone. Tako je, zbog koronavirusa, tada je bilo zabranjeno okupljanje zbog sprečavanja širenja zarazne bolesti, tako da smo preskočili na osnovu preporuke vlade Republike Srbije, nismo održali i zato smo ovu jubilarnu prošle godine proslavili, tako da nas očekuje za narednih 10 godina opet zaista neko veliko iznenađenje kada će biti 30. po redu. Naravno, uvek kada su te manifestacije... Ne moram ja da budem. Neka bude neko drugi, nek nastavi dalje. Vidite sigurno. Ali tradiciju ne sme da ugasi. Kogod da bude, ne sme da ugasi. Naravno. Obično dodeljujete i zahvalnice. Tako je, tog dana se dodeljuje zahvalnice. Prošle godine su bili zlatnici dodeljeni, znači, ljudima, donatorima koji su punih 20 godina u kontinuitetu, znači, svake godine donirali da bi mogli da održimo i da opstane ova naša manifestacija Horizonti konopljare. Pored, znači, plaketa mesne zajednice Čitluk, dodeljen je i zlatnik sa grbom Republike Srbije. Bobane, koliko je teško organizovati jednu takvu manifestaciju?
Pa dosta je teško, dosta je naporno, dosta ovakav vid manifestacije zahteva veliki broj ljudi koji treba da se uključuju u raznorazne te aktivnosti koje su jako bitne za samu organizaciju. Najviše manjka para, uvek za sve što treba da se održi, organizuje, ne može bez novca. Pare nisu problem, toga. Para nema. Pa para nema, ali zahvaljujući ljudima dobre volje, zahvaljujući privrednim subjektima koji deluju na teritoriji mesne zajednice Čitluk, a sada i šire, uključio se veliki broj donatora, pa nam i to za sada ne predstavlja problem. Tako da će i ova bez problema, evo već za par sati, koliko u 8 da. Časova, počinje 21. kulturno-umetnička manifestacija, Horizonti konopljare, vrata su otvorena, poziv je otvoren svim ljudima koji su željni opšte narodnog veselja, što ja to znam, tako da kažem, da dođu da zajednički propratimo i da se veselimo. Verujem da će... Da sve loše zaboravimo ovog dana i da se usmerimo na ovu manifestaciju i zaigramo i zapevamo zajednički. Verujem da će Čitluk večeras biti centar dešavanja. Biće i vatromet veličanstven, jel da? Vatromet, tako je. Prošle godine je bio vo na ražnju 1000 litra piva, to je bilo... Znači, a večeras vatromet. Večeras, bez gratis piva i vola na ražnju. Dobro, bit će za 30. manifestaciju. Ono što nas očekuje, to je još jedna novina u Čitluku 18. juna. Da, to je nešto novo. Veoma interesantno i lepo, mogu da kažem slobodno prelepo, što će se održati u čitavom regionu našem i Rasinskom okrugu, to je manifestacija pod nazivom Fijakerijada, gde će se pokazati veštine i lepote paradnih konja, pre svega paradnih konja, a bit će tu i izložbeni deo domaćih radnih konja, znači i domaćih rasa, kao što su domaći brdski konj i Nonius, naše domaće autohtone rase. Imamo znači najave da će i oni učestvovati na ovoj manifestaciji. Šta je bitno napomenuti, da ova manifestacija počinje tačno u podne u 12 časova, gde će izložbeni deo činiti najlepši fijakeri u Srbiji, najlepši paradni konji, a samim tim pokazat će se na taj dan i veštine, takmičarski deo, znači veštine i umeće tih konja. Šta oni znaju da izvedu, pogotovo kada prave osmice oko čunjeva na kojima stoje loptice, gde oni moraju osmicu da prave, a da ne obore ni jednu lopticu koja stoji na vrhu čunja. Ima određeno vreme za koje oni moraju da prođu između svakog čunja i ko bude za najkraće vreme i najbolji rezultat osvojio, dobija zaista kvalitetnu nagradu. To će isto biti u Čitluku? Tako je, u Čitluku, na izletištu Kisela voda. Takođe, poziv je otvoren. Biće to interesantno za naše najmlađe sugrađane, pa do najstarije. I tako da će biti zaista. Biće tu slobodna vožnja fijakerima, gde će moći građani da se provozaju fijakerom i tako dalje. Aktivnosti oko pripreme same manifestacije su u toku. Zahvaljujem se gradu Kruševcu, što je jako bitno i za sam grad, da se održi ovakav vid manifestacije za jednu najplemenitiju životinju, a to je konj. Znači, gde ćemo zaista videti ono šta oni to umeju i znaju. Pretpostavljam da su prijave već krenule. Prijave su na sam dan održavanja manifestacija, ali imamo dojave i pozive od ljudi koji će učestvovati na ovoj manifestaciji. Znači, iz Kovačice, iz Subotice, Zrenjanina, Čačka, Novog Sada, Što znači da će Čitluk ponovo biti centar dešavanja, centar zbivanja, pogotovo poklopilo se sve i za vidovdanske svečanosti. Pa eto, to je jedan povod da sutradan grad razmišlja u tom smeru da u sklopu svojih svečanosti uvrsti i ovu manifestaciju, veoma bitnu i značajnu za ljubitelje ove plemenite životinje, znači za ljubitelje konja, da se održava i fijakerijada, jer zaista ovo je od nacionalnog značaja. Znači, cela Srbija sa najlepšim fijakerima biće prisutna u Čitluku tog dana na izletištu Kisela voda u 12 sati. A kako ste došli na ideju da organizujete to ovdje u Čitluku? I to baš u Čitluku? Pa znate kako, ja sam veliki ljubitelj konja i od davnina
moji su držali konje, pa ja imam konje, imam i sada, znači, zaista kvalitetne, lepe konje, ove lipicane rase, imam i ove engleskog punokrvnjaka, takođe i francuskog kasača, pa učestvujem u tim trkama takođe i eto, došao sam na tu ideju u razgovoru sa konjičkim klubovima, sa Konjičkim savezom Srbije, da bi lepo bilo da carski grad Kruševac takođe ima jednu takvu manifestaciju od bitnog nacionalnog značaja. Bobane. Jer, pazite, mnogi su zaboravili konje. Da. Prošlo je ono vreme kada je konj bio zaista jako bitna životinja, kako za prevoz, tako i za rad u polju. I to su ljudi, pogotovo mlade generacije, neki možda nisu čak ni videli konja osim na televiziji. Evo, imat ćemo tu priliku da će tog dana moći i deca iz vrtića, osnovno obrazovanja, srednje, pa i dalje da dođu i da prisustuju ovoj jako lepoj svečanosti. Ja se takođe zahvaljujem gradu Kruševcu, zahvaljujem se Televiziji Plus, vašem vlasniku televizije Vladanu, koji je takođe pomogao da se ova manifestacija lepo održi. Bobane, hvala vam puno na ovom gostovanju i evo još jednom da iskoristimo priliku da pozovemo sve naše sugrađane da večeras dođu na 21. manifestaciju Horizonti Konopljare i da 18. o 12. sati budu takođe u Čitluku, dakle Fija Kirijada. Izvolite svi u 20 sati, večeras u Čitluku, bit ćete naši dragi gosti, a 18. u 12 sati u podne vidimo se na izletištu Kisela voda u Čitluku. Bobane, hvala vam puno. Hvala i vama na pozivu.